9 časova, dragi slušalci, i 18 minuta. Niko srećni od nas kada smo juče preključe dobili ove informacije. Mi čekamo da na liniji bude i Neša Đorđević. Nadam se da ćemo ga uskoro imati. Ali drugi Đorđević ili prvi Đorđević, kako smo i rekli, junak ovog sportskog vikenda ili junak ovih dana je Aleksandar Đorđević, koji je u jednom danu osvojio 2 medalje, jednu zlatnu i jednu srebrnu. Kako te zovu? Saša, Aleksandar, Aca? Pa, Alek. Alek, Alek, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, mi snimamo sve, evo ja ti pružim ruku, čestitam ti. Hvala. Stavio si slušalice jer ćemo Nešu imati za koji trenutak. Ovde na tvojim grudima 2 medalje, ja ću da pokažem. Ajde, samo kaži, koja je ovo diploma? Ovo je diploma za skijanje. E, samo da pokažemo prema kameri, to je diploma za skijanje. Da, državno prvenstvo. Dobro, šta piše gore, Skijaški savez Srbije? Skijaški savez Srbije dodeljuje diplomu Đorđević Aleksandru za osvojeno prvo mesto u disciplini veleslalom na prvenstvu Srbije Kopaonik 2014. Da, a sad... Evo, ja ti dodajem i drugu diplomu. Hvala. Ova diploma je za karate. Znači, to je Karate Savez Uže Srbije. Dodelju diplomu Đorđević Aleksandru, proletar Pirot, za osvojeno 2. mesto na prvenstvu Uže Srbije. Uzrast muške nade 2002. godište, kategorija borbe, težina minus 40 kg. Čačak 2022. 3. 2014. Da, ovo je Kopaonik, isti datum. Dobro, Aleksandar, moram da ti pitam, kako sve to, kako si uspio da stigneš da u jednom danu prvo stigneš na oba takmičenja, a potom prva zlata medalja prvo na Kopaoniku, a zatim u Čačku 2. mesto. Ajmo redom da idemo. Kad je počelo ovo prvo na Kopaoniku? Pa, to je bilo rano, znači ustao sam u 6 sati, jer smo u 7 bili veći na stazi. To je moralo rano zbog vremenskih uslova i zbog snega. Da, zbog snega. Da, jeste vi otišli dan ranije na Kopaonik? Da, mi smo u petak bili na Kopaoniku zbog vežbanja, treniranja i onda u subotu se održalo takmičenje. Ko je išao sa tobom? Mama, tata, trener? Mama i tata i trener. Trener, ko je tvoj trener? Moj trener je Damir iz Niša. Damir iz Niša? Da. Dobro, i koliko je trka bilo na toj veleslalom? Prvi start je bio koliko? Pa ne znam, to je... Rano? Da, rano, u 8:30. Jeste ti razmišljao, sa mamom i tatom razgovarao, jao, kako ću vas stignem, hoću i u Čačak, hoću i na Kopaonik. Da, nismo ni bili na proglašenju, odmah smo u kola i odmah brzo smo išli na karate. Dobro, ajmo sad da ispričamo kako je bilo u veleslalomu. Pa, ja sam prvi vozio od starih cicibana, znači imao sam vreme staze, znači bio sam. Najbolje vreme koje je postignuto na stazi. Da. Bravo. Koliko je bilo, se sećaš? 36,80. Je li to ujedno i tvoje najbolje vreme? Pa to se menja, nije ista dužina staze na stazi. Da, zavisi od dužine staze. Dobro. Je li bilo jedna trka ili dve? Jedna trka. Samo jedna trka. Ko su tvoji tu konkurenti? Se pribojavao nekoga skijenja u tim mlađim kategorijima u Srbiji veoma kvalitetno? Pa ima iz Pirota jedan dečak, to je Nemanja Pešić, on je pao, nažalost. Pa ima tu još iz Beograda, iz Niša. Koliko je bilo u tvojoj konkurenciji? 26. 26? Da. Dobro, počelo, ajde, otprilike oko 8:30, završeno 9, pola 10. Pola 10, da. Pola 10. I onda je bilo mama, tata, ajmo u kola, idemo za Čačak. Da, brzo za Čačak. I kad ste stigli u Čačak? Pa, stigli smo oko 1. Oko 1. Zove, priključe naša, Đorđević kaže, ovo je fenomenalno, bilo bi dobro, ne uspevamo da ga čujemo, bilo bi dobro da se javi, jer ćemo imati njegovu izjavu. I onda je rekao, Aleksandar Đorđević je i u karate osvojio medalju i u skijanju. Dobro. Sad smo osvojili, koja je zlatna, evo je. Zlatna je. Ovo smo osvojili i ajmo sad da pričamo za ovaj karate. Kada smo stigli? Pa stigli smo u 1, da, i krenulo, borba je krenula oko 3, oko 3, tako nekada. Prvo te pitam, moram da te pitam, ajde doručkova se, pa si imao to, elementarne životne stvari. Jesi u putu nešto pojao, jer ne smeš da jedeš pre takmičenja? Pojao sam nešto malo. Malo sendvič, je li tako? Pa da, sendvič. I onda si stigao u Čačak oko 1? Da, i onda smo... Je li tata brzo vozio ili ste imali vremena za sve? Pa, onako.
Onako, dobro. I stigli ste, nešto očekivo da stigneš na vreme? Pa nije baš. Nije baš, kad te video, evo ga Aleks stigao. Dobro, i onda si imao 4 borbe čak? Da, 4 borbe, tu sam, znači kad sam stigao, imali smo čak i vreme za odmor malo. Aha, čak. Da. Dobro. I onda, posle, znači, prvo je bilo, znači, ekipno, pa su tek posle pojedinačno borbe. Mhm. Jesi ti nastupao, jesi imali ekipno predstavnik ili nešto našo ekipno? Imali smo iz Babušnice 3 devojčice koje su bile. One su samo radile ekipno, mi drugi nismo imali. Da, vest glasi ovako, u pionirskoj konkurenciji Marija Nikolić osvojila je 1. mesto. Da. Ona iz Babušnice. Da, ona iz Babušnice. Iz Babušnice, Aleksandar Đorđević 2., Nemanja Manojlović 3. I ova ekipa Branka Todorović, Tijana Aranđelović i Marija Nikolić osvojile su 3. mesto. Bravo. To su ekipa. Da. Dobro, ajmo sad tvoje borbe. 4 si imao, ko su bili rivali? Pa da, pa ne znam tačno iz kog grada. Prva borba, znači sve tako išlo za redom. Malu pauzu sam imao, znači do finala sve manju i manju pauzu. Znači odmah jedan iz drugi. I onda pre finala što sam imao borbu, radio sam protiv nekog dečaka koji je toliko bio agresivan i toliko je mnogo radio, znači da je mene toliko izmorio da sam ja jedva radio u finalu posle. Ali si ga pobedio? Da, pobedio sam. Kakvi su rezultati bili? Prva, pa, druga, treća bili borba? Bili su 1-0, tako nekako 2-0 i u finalu na kraju... I borbi... koga si imao u finalu? U finalu sam imao nekog dečaka koji je bio nekoliko puta državni prvak. Odakle, ne znaš? Mislim da je iz Beograda. Dobro. Da? Dobro, i kako je išla borba? I onda ja sam vodio, znači, 4-1 i posle... 4-1 si imao? Da. Ali ti je stigao umor, sigurno? Pa da, stigao me umor, pala koncentracija i eto ovde tu... Ode još jedna zlatna medalja. E, pa da. Dobro, ali ova srebrna si je kao zlatna s obzirom na to da si ga imao. Da, imao sam ga, ali... I kako na kraju u finišu te... Pa na kraju 10 sekunde pala koncentracija, umor i on mi zadao 2-3 udarca i tu me preteko 6-4. 6-4 te dobio. Dobro, Neša je bio, kad me zvao, zaista je bio ponosan na ovaj tvoj rezultat. Pretpostavljam da ti je Uroš Mijalković ovde u karate u uzor, ili tako? Pa da, naravno. Ja srećam, Uki je bio ovako mali kada dolazi ovde u studiju, isto ovako s medaljama i eto, postoji veliki šampion. Ja ti, Alek, želim da i ti budeš veliki šampion. Hvala. Dobro, ako jednog dana se bude odlučivalo da li će Alek biti šampion u skijanju ili u karateu, šta će odlučiti? Teško. Ne znam, za sada idem na ta dva sporta, pošto mi oba ide. Kad si počeo jedno, kad si počeo drugo? Šta si počeo pa, prvo? Pa ranije sam krenuo sa karateom pre skijanja. Znači to sam krenuo oko 5 godina, 4-5 godina, a skijanje sam počeo 6-7. A i sad pod navodnicama, ko je krivac, ko je bio uporniji, mama ili tata, ko te vodio na treninge, počeo si veoma mali? Ma oboje su nam je vodili. Je tako, u četiri godine si počeo? Da, ili? Pa 4-5 dana. Da. Sad si učenik 5. razreda. Da, učenik 5. razreda. S obzirom na sve ovo kako te čujem, kako razmišljaš, kako pričaš, ti si super džak, je li tako? Da, odlično. Sve petice. Da. U dnevniku dosadno, je li tako, sve petice. Ti si učenik škole 8. septembra. Da. Dobro, Alek, ti si zaista fascinirao, oduševio sve. Čekate sad gostovanje na PI kanalu. Kako doživljavaš ovu slavu, jer te zovu, jer kažu, ej, Alek, bravo. Pa da, čestitaju mi. Jesi bio u školi prepodne ili si popodne u školi? Prepodne sam, ali. Ali su te pustili danas da ideš na medije, jel tako? Pa dobro, doći ću u školi, ću da... Ideš na neki od časova? Da, na neki. Dobro, nosi medalje, nadam se da će direktor da ti vidi, da ti čestita. Dobro, Alek, inače, osim, sada ne preteram, osim skijanja i karate, jel voliš još neki sport? Pa treniram i košarku, ali zimi ne mogu da stignem, da. Pa onda proleće, leto, jesen. E sad, složena je situacija u skijanju, moraš da imaš s obzirom na vremenske uslove, moraš da ideš na glečere, moraš da ideš na planine. Jesi bio negde na pripremama ove zime? Pa ja sam bio cijelo zime na Babinu Zubu, trenirao sam sa Damirom, znači cijele zime tu sam... Išli ste, putovali ste ili? Pa da, putovali smo. Dobro.
ali aj sam priznaj ovako pred svima, šta ti je više u srcu, karate ili skijanje? Ako bi jednog dana trebalo prelomiš? Pa, stvarno ne znam. Neću da te muči. Svaka ti čast, Alek. Hvala. Ja ti želim da dolaziš ovako s tim medaljama. Imaš ih još kod kuće, ili tako? Da, imam. Šta je još onako važno od tih medalja koje si osvajao, koje prvenstva? Pa isto sam dva puta. Bravo. Dobro šampione, evo ti ruka još jednom, svaka ti čast. Hvala. Čestitam, ja ti želim da ovako dolaziš stalno, da govorimo o tebi i da jednog dana budeš Uroš Mijalković najmanja. A što se tiče skijanja, mi u Srbiji, Bog zna kako nemamo, budi neki od ovih Slovenaca. Ko ti je uzor u skijanju? Pa... Od ovih šampiona svjetskih neko sigurno. Jel gledaš skijanje na televiziji? Pa gledam, da. Gledaš. Dobro. Hvala ti puno, sve čestitke, obradovao si nas, bili smo presrećni kad smo ovo čuli. Evo ja ću još jednom da pokažem da kamere vide diploma u skijanju za prvo mesto i diploma u karateu za drugo mesto. Aleksandar Đorđević ima samo 11 godina, tako? 12 godina, učenik 5. razreda osnovne škole 8. septembar. Čestitam, majstore. Hvala.